Украинска војска сообщила е данас да е у веома тешкој ситуацији на бојном полју у близини источног града Часив Јар, али е демантовала тврдње Москве да су руске снаге стигле до њених предграђа. Руске снаге полако напредују на истоку након што су у фебруару заузеле источно украинско упориште Авдијевку. Украина покушава да се укопа, али се суочава са недостатком артилерийских проектила јер Амерички конгрес месецима није одобрио војну помоћ. Пад града представљао би тежак неуспех за Кијев. Брзо заузимање Часив Јара, града са предратним становништвом од 12.200 кој се налази западно од разрушеног окупираног града Бахмута, представљало би суморни корак назад за Кијев и сигнализирало би све веќи замах Русије на бојном полју. Руска новинска агенција РИА цитирала е званичника кој е рекао да су руске трупе ушле у предграђе Часив Јар, које Москва види као важно упориште за добро утврђене украинске снаге. Андрій Задубини, портпарол Источне команде Украине, рекао је да су руски наводи нетачни, не верујте руским извештајима, тамо је ситуација веома тешка. Борбе се настављају, али њих, руских војника, нема, рекао је он у телефонском разговору, не верујте руским извештајима, додао је он. Градоначелник Серхиј Чаус јуче је описао ситуацију у Часив Јару као најтежу од када је Русија започела тотално инвазију пре више од две године. Predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da Rusija možda planira novu ofanzivu na Ukrajinu krajem maja ili na leto, ali da Kijev ima plan protiv nje. Rusija je posljednjih nedelja pojačala svoje dalekometne vazdušne napade na energetsku infrastrukturu, što je izazvalo nestanke struje u nekim delovima zemlje. Nakon što su zauzele Avdijevku, ruske snage pokušavaju da napreduju koristeći priliku koju predstavlja odlaganje vojne pomoći Zapada Ukrajini.